pre svega da se zahvalim svim učesnicima sajma na besprekornom radu i nadam se da ste svi zadovoljni sa onim što ste uradili, a naravno nadam se da ste videli i neke elemente kod drugih preduzeća gde možete sledeće godine da upotpunite ovo. Da ne dužimo puno, želim da se zahvalim i domaćinu, gradu Pirotu, a pre svega našem domaćinu, direktoru Marijanu Ćiriću i njegovom timu, znači koji su nas ugostili i gde smo se osjećali svi kao kod svoje kuće. Molim vas sada jedan veliki aplauz za našeg domaćina. A da ne zaboravimo i na ove dame iz servisnog centra i centralne virtualne banke koje su radile 120% ove tri dana, tako da molim vas jedan veliki aplauz za njih. Domaćinu Marijanu, gradonačelniku gospodinu Vasiću, još jednom velika zahvalnost, a svim učesnicima želim srećan povratak i srećne prvomajske praznike. Sa ovim sajam 9. je zatvoren svečano.